U čitavoj Srbiji održavaju se preventivni pregledi, tako i u zdravstvenom centru Aranđelovaca. Šta podrazumevaju internistički preventivni pregledi i kakva je zainteresovanost, reći će nam direktorka zdravstvenog centra Gordana Gajović. Zainteresovanost za ove preglede je izuzetno velika. Pregledi podrazumevaju internistički pregled i taj pregled se obavlja u opštoj bolnici, a laboratorijski pregledi se obavljaju u domu zdravlja. Radi se EKG i merenje krvnog pritiska, od laboratorijskih analiza radi se merenje holesterola, triglicerida i glukoze. Mi smo naglasili da se ove laboratorijske analize odrade do 12 sati, prosto zbog svrsishodnosti samih rezultata, jer sve što se radi kasnije, ove sugrađeni i doručkuju pre toga, tako da mogu da dobiju i rezultate koji nisu validni. Šta pokazuje to što je sve veće interesovanje za preventivne preglede? Pa reći ću i da je danas Svetski dan zdravlja pod sloganom Moje zdravlje, moje pravo. Tako da verujem da se i budi svest naših sugrađana o značaju preventivnih pregleda, tako da iz nedelje u nedelju je sve veća zainteresovanost. Ovi pregledi, znate, sami se ponavljaju, tako da bila je velika zainteresovanost i prošli put kad su se održavali, ali i svi ostali pregledi koji smo radili u prethodnim nedeljama su zaista imali dobar odziv. Kakav je bio odziv na prethodnim preventivnim pregledima kada se radila mamografija i PSA test? Da, radio se PSA test, bilo je 51 sugrađanin koji je odradio to, bilo je 12 mamografija i odrađeno je 70 ultrazvučnih pregleda dojke. Koliki je značaj preventivnih pregleda i šta oni pokazuju u Aranđelovačkoj opštini, kako je zdravlje stanovništva? Što se tiče samog značaja, znamo da preventivni pregledi i služe da se sama bolest otkrije na vreme u tom nekom početnom stadijumu, da kažem u ranoj fazi. Posebno kod karcinoma dojke, gde se na ovaj način otkrivaju promene koje nisu pipljive samim sugrađankama i mogu da reaguju na vreme, jer bolest je izlečiva samo ako se na vreme otkrije. U toku su preventivni pregledi, evo vi ste se odazvali, šta je razlog vašeg dolaska? Razlog je, pošto je nedelja, imam slobodan termin da mogu da idem da bez čekanja, zakazivanja i jednostavno zbog gubljenja vremena, a valjalo bi prekontrolisati se s vremena na vreme. Imala sam pre 2 godine upalu pluća, nisam se posle toga kontrolisala. Ovo mi je bio momenac da iskoristim i eto, to je to. Koliko znače ovakvi preventivni pregledi? Da li ste bili na nekim drugim? Bila sam i ranije, jeste. Meni znače puno. Mislim, meni je to super što država omogućuje, tako da mi je divno i preporučujem svakome.